Pa, koji je ovo? Ste samo omenet dok ih ne predstavim. Dakle, to je ovaj rad. Kada ovo uradite, znači sve ste uradili dok nastupate. Njuške ste nama danas, napravili ste pravu atmosferu. Nenad, evo, ja ću ti pričati sa ovim. Pometno napravili sa ovim. Ne. To se zove ono što magovi scene kažu. To je ono kad preskučiš ogradu. Znaš, znači... Uživa se. Upravo tako, a ti definitivno imaš to nešto. Nenad, Filipović Čen i Njuške Palje, za početak da predstavimo bend. Da, pa s moje desne strane, ovaj gospodin, to je Ćomi, gitara. Svaka čast. S leve strane, Neđa, bas gitara, Šepa, bubnju i... Ja sam Čen, ja sam nebitan lik, ali... Ja mislim da si ti vrlo bitan lik u cijela ovoj priči. Evo, sad malo smo se šalili na početku, ali da ipak predstavimo publici. Njuške, vi ste se okupili 2015. ako se ne varam. Recimo da, tako. I odlučili da krenete sa nekim cover svirkama. Pa na početku to bilo onda da se nađemo na probi, da popijemo pivo, da osviramo koju pesmu, pa kako bude išlo. Na početku tako je izgledalo, sad je to već mnogo, mnogo izbiljnije. Viđamo se bar 4 puta nedeljno. Dva puta u studiju, dva puta na svirci, već se malo dosadili. Zašto? Vi vrlo usvirano i dobro zvučite, ali publika koja vas zna. Da, mnogo izbiljnije nego ranije. Najbitnije je da je dalje ono što je ostalo od početka, od prve probe, volimo to što radimo. I to je to. Tas nekako drži. E sad vidi, svirke da, pubovi da, ali i ozbiljna takmičenja, festivali, među njima i Zaječarska gitarijada i Exit festival. U stažu od 2015. za ove 4 godine vi ste ipak napravili krupne korake kada je svirka u kutanju. Jesmo tako, svirali smo na Unfest festival, to je u vašem studiju. M? Da. Kako sam rekla? Da, tu smo ušli finale. Onda Zaječarska gitarijada su ušli najuži krug takmičenja. Kisačka gitarijada smo otvorili 3. mjesto, ako se ne varam. Zasluženo. Na Exitu festivala smo svirali, da. A kaži mi, molim te, evo, danas nam plasirate malo čvršći zvuk, da li je to generalno repertoar koji svirate? Da li vas to opredeljuje, dakle, ka toj nekoj vrste muzike? Pre svega kvalitetno, i ovo su pesme koje širi auditorijom zna. Znate kako, ima svega, naš repertoar stvarno ima svega, ali ovo je nekako ono što smo mi. Odlučili ste tako da nam date mustru danas? Da. Tako da... Nešto da čujem. Mislim, čim pre. Radimo na tome. Ali ono što vas izdvaja, bez obzira što ste svi vrhunski muzičari, izdvaja vas violina. Zašto baš violina? Tako. Pa, u stvari, ja sviram violinu od 6. godine. To mi je, u stvari, primarni instrument. Mada, kad smo počeli sa Njuškama, samo sam pevao. I ono, kao, kako ćemo violinu, ono, rock band i to, i kao, hajde da probamo. Ispostavilo se da je to, u stvari, super ideja bila i sada je to neki način pečac. Svaka čast. Ne da je pečat, nego je zaista fenomenalno. Ali evo, da ja sad poželim da vi nama date mustru za u buduće, da se vidimo ponovo i da uđete u studiju sa autorskim radom. Što pre može? Nadam se. Mislim da smo se dogovorili, Marina. A kaži mi, s obzirom da moram da te pitam, evo.
getting found is a gift.